Я сам Дмитрий Панчич из кикбокса клуба Трон Кобра Реальная Кило. Ovaj rafting je bio dosta dobar, protekao je bez ikakvih problema. Voda nije ni malo hladna, tamo kako treba, je jedino malo vreme što je oblačno, nema kiše, protekao je rafting kako treba. Prijatelj sam rekom, raftingom, puno učesnika ima, sasvim super je bilo.